Veoma značajna poseta. Danas su sa nama pripadnici Rusko-Srpskog humanitarnog centra iz Niša. To je jedna delegacija koja je sastavljena pored direktora i sa pripadnicima Ruske službe MČS-a koja je trenutno ovde na terenu. Neki naš cilj njihove posete današnje ovde je da sagledaju celokupno poslovanje i pre svega proizvode samog Tigra, da se otvori rusko tržište, u čemu će nam ova delegacija značajno pomoći. Već smo obavili neke preliminarne razgovore, a takođe jedan od segmenata današnje posete bit će i ono što Tigar obezbeđenje radi na teritoriji grada Pirota i šire. Znači, bukvalno ta neko naše stručno usavršavanje, naša pokazna vežba ruskim saradnicima, da kažem, gde ćemo razmeniti neko iskustvo, i pričali smo o daljim obukama našeg Tigar obezbeđenja, gde imamo preko 130 zaposlenih, od čega je više od polovine vatrogasaca, 6 inženjera koji se bave bukvalno ovom strukom, a čak je non-stop dostupna naša služba, jedno vozilo i 2 vatrogasa u tim nekim hitnim slučajevima i intervencije. Konkretno smo razgovarali o trening obukama, o nekim partnerstvima, a razvijamo i ovaj ekonomski deo. Dogovorili smo prezentaciju naših proizvoda u Rusiji, pre svega MČS-u, gde bi započeo i ovaj neki finansijski deo i otvaranje ruskog tržišta, što bukvalno podvlačim, jer do sada ova kompanija sa Ruskom federacijom, iako imamo te carinske olakšice, bukvalno nije imala proizvode i plasmane.